Pa mi smo se spremali već jedno 2-3 nedelje za ovo i predstavili smo se vinom i rakijom. I kazanom pečemo rakiju od vina, znači vinjak, pravimo vinjak. Pa mi ovo zovemo Aradačka kobasica, pošto mi promovišemo aradački brend. Mi smo udruženje ljubitelja kobasica iz Araca. Jel imate vi u vašem udruženju ljubitelja kobasica i ženskih? Pa imali smo jednog člana, ali nažalost iščlanila se i sada trenutno nemamo. Pa šta se to znači, da žene ne vole kobasice? Pa vole žene kobasice, samo možda se stide da to priznaju. Šta je ovo lepo što radite? To je metla korovača. Da li vam je to isključiv biznis ili hobi ili dodatna zarada? I to je samo dodatna zarada. Ja to u slobodno vreme kad vežem 1, 2, 3, 5, kad ni jednu i tako to ide. Kakva je danas potražnja za ovakvim alatom u doba plastike i metala? Sve ređa.